ovi kapitalni moraju napuštanje. Dobra Žinka. Tam s onej strane, presudno dolazi.
Ovo je samo za onu dvojicu što love na Savi po 300 ribica. Samo da vidi. Ovo je moj škobalj jede to što vi lovite, momci. Ajde, pa nek vam je bistro. A ti srećo, debela, sretan ti put.
Jedan, čao. Dva, čao. Tri, čao. Bana. Ajde, briši. Uhvatio sam ih hiljadu.
Udala je on bio, udala. Totalno udala je ova tu nešto. Na osmi dođe ljudi na palu, šta je sajnije, sad je on tako. Dodim se dvije vreće pune drva. Oj jebem ti soba, kukare, da rekao se ja tebi.